Edrih anidog eni boli bonjevod. Ovako prvi stihovi čuvene bašte Žaka Prevera zvuče unazad. Tako Milica Ilić može da govori od malena. Ne menja redosled reči u rečenici, ali slova izgovara od poslednjeg ka prvom. Hiljade godina Edeljih i Edeljih Hanidog. Znači, rečenica prati originalnu rečenicu, samo što ide tako reč po rečenici. Problem joj nisu ni često teški za izgovor medicinski termini, ali ni brzalice i poslovice. Ičeru soak elepč, eno su one merci i dem i okaoš. Kao u auri, kao u oazi, kao i u auri, kao i u oazi. Kako bi to sad zvučalo? Oku irua, oku i zao, oku i iura, oku i u ozao. Kaže, ovo umeće nije ni uvežbano, ni naučeno. Nemoguće to vežbati kao i neki drugi strani jezik kad učimo, nemoguće naučiti sve tako da vam slučaju totalno sudo vežbati. Moguće nešto vežbati, ali nije moguće sve izvežbati, što se kaže. Stvarno ne znam kako sam to saznala. To se desilo nekako spontano. U ranom detinjstvu najprej sam shvatila da sam počela da delim reči na slogove i da sam počela samo sa sobom nešto da pričam, tako nešto. I onda sam shvatila da mogu da pričam bez problema, lagano. Dodaje, unazad govori i njen rođeni brat, a sposobnost brzog govora unazad i da li je ona nasledna bila je i tema nekih istraživanja stručnjaka.